I pozdrav ljudi, evo nas ponovo White Serbus Gamer, danas igramo Wallride sa, kako se ono zoveš? Firezol, je ta? Enemy golem, kad zaboravim. Firezol, je. Da, i šta je ono da se čuješ na tebe? Jesa. Protiv Firezola igram Wallride. Hoću sti auto uzeti. T20. Čili s njom. Zašto? Pa na trojici ti, na četvorici ti, sad ti brži se torno od te dvoje za mene. Neka on vrši. I ovo je vole radi sa PlayStation 3, snima sam ga. Ali naravno nije dobar video ispao. Tako. Ajde, sti se redi. Dajde, idemo. Ready. Eto još daj ti, a ne. Idemo, idemo. Nemam stan. Pogledaj, nisam ni turbo stisnuo. Kako ja već na PlayStation 4 mogu imat turbo ako nisam pobjedio, a no. Određeni broj trk. Idemo. Četiri lampa se stavio. Da. Tu viš normalno. Zašto? A to je malo. Nije to previše. Nije. Vidit ćeš, ajde. E, nemoj se gledati. Nisam te taka. To ti se možda, Jes. to ti se gliča, ali nisam. Znam ovo kad sam igrao sa Mirom, ja mi, tvojim prijateljem, nekim Da, Ivanom, ja je. mislim. Tako nešto. Ja sam drugi lep. Ne! Fuck. Se suspio! Nisam. To! Na zašto? Zašto? Zato što nija nisam. Dobro je, pa ja sad uspiti neću. Ma. Neš ni ja. Jesu ste? Ne. Nisam, nije, kako to uopće uspio? Lipo. Ja to na Nikad trojku. nisam. Jesi, jesi, igra si sa mnom. A jesam, ali ne znam kako prije. Uf, skoro. Ja ovo nikad to ne igraš. Hoćeš uspjeć. Jako, da se budem. Uspit ćeš. A jedi gol. Oh fuck. Bam, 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 bam. Znači, ljudi, ja ne snimam. Hodi. Da ne da. I ja sam sad skoro uzman. Skoro. Ti Anton. to uspio? Ne. Šta je? Evo ništa. Pa onda jedi još gul. Ne jedem ja govor. Ne idem nija, ja idem kran. Evo ja sam Za razliku od... smanjio sam zvuk od GTA da tebe može se bolje čuti. Evo ja uspijem. Prvi krug. Ja ne. Ej, ja ću lepo dajče. Zašto? Zato što me ne špiče prijel. Ajča. Zašto? Mene ješ čekat. Oču.
A kad ćeš ti to proći? Ovo je redan čekaj. Aj, prođi. Skoro sam uspio. Uspio sam sve, ne ono najveće gore, da. E. Eto, ono nisam. Što je najbolje Nisam uspio. Pa pro... Jeben ti više, ajde. Jebem ti, ovo gledaj. Ajde, on te gre njela, trikao li će. Ko je trikao? Bema. Na dio tebi bema. Svoju. Šta gdje Ko je si? on moj on? Crveno. A ko sve ide? Dalma. Pa Martin ima bema. Bema, slično, pošao. Ko je Bema? Aj, nu sad čeka Anton, evo ja te čekam na vodi. Samo tren, di je on? Ej, Samo tren Anton. Kostura Do nisi. balkona mora nešto uzeti. Kostura nisi. Šta do balkona? Mora nešto uzeti. Šta? A Nikola ima BM, šta ne on igre sa vam? Jesi čuja Josipe? Antonio. Ja moš proć? Ne. A jebe. A ja ću vozit dalje pa I što bude. ne čujem da čujem. A zašto? A kad ti ne moš Dobro. proć? Aj, vas bol. Ja neću nikad ustati. A uspit ćeš, ajde. Pa nisam ni ja. Znaš kako, nemoj se odbijat od otog tamo, odmah idi na ovaj. Da probam ja pa Aj sad čekaj da ja dođem. Zato ti ja govorim, ne uzimaj Zentorna, jer on ne valja za ovo. Ja nisam znao da ću umirati. Reka sam ti. Znam zašto sam za T20. Nema veze ovdje sada, trenutno. Možeš ući da ti uđe u auto i zajedno grete. Alo. Alo. Šta bi? Hoćeš da ti pokažem jednu caku kako da ti prođeš. Kako što sam ti ja rekao? Kak? Aj, uđi u moje auto. Aj, padni. Okej. Aj, čekam te. Hajde. Ali zašto? Automatski te izbaca. Hajde. Nisam te ja. Eto ti te 20, snimati je lakše. E, trebaš napoći. Dođi opet. Ne, aj prati sa mene kako ja vozim. Nemoj ubij, aloj. Vrat, a da, jedi Što gubi. da ti, a, auto. Al prati sa mene kako ja vozim. Ti spička. A to se napravi da možete. Aj, prati sad. Aj, Bog Josip. Znači, ne odeš na taj prvi, nego odmah na ovaj. Jesi skužija? Neko. Imaš ka... Opet je vratio auto. Osta meni Zentor. Aj, dobro. Ajde. Aj, pra. Prvi jaj. Aj, ček.
dobro. E to ješ uspič, šaj. Jesi uspio? Zašto sam ja još uvek drugi? Drugi, pa zato sam Zašto ja ja... nisam prvi? Zato sam jedan krug uvek gotov. Pa što me priče kada i ja? Pa dođi. Jeviš da ga moš prvo, ja ti govorim da ti je bilo bolje da si uzat te 20. Da me čekaj tu, jel okej? Okay? Aj, probat ću ja još jedan put proć, pa ću te čekat. Znači, ja bi 33. lep. Aj. Uskoro. Gdje si? Ne vidiš li se? Pardon. A? Čekaj. A čekaj. Hoće ja biti prvi. Hoćeš ako me prođeš. Jedno što moramo raditi. Što? Jedan put ja potvrdim, jedan put. Zato što ovaj, da možemo ključati sve na auto, znaš? E. Konta. Ako možemo odključati turbo, tako znaš? Da. Amrš! Skuža. Hajde, voz. Nisam uspio. Trebaš mi dati svoj auto. Ajme, ček. Hajde, ubijem. Viski manijak. E, sad što ima nema i pobjede, aj, sad igra sa svoji. A jedi govni. Jes proš? Ne. Ni ja ne mogu skočit. A ne, stvarno nisam. Vidim da jesi. Kako vidiš? Pa vidim glupane doli na mapu da voziš. Možeš ti voziti, ja ne kupim checkpoint. Kako mu onda piše da sam drugi od drugog? A da, lijepo, zato sam ja prvo prešao. I treba mogu. Jebote, ja se ne mogu zaletit. A moraš ne prevrati auto ako ne spodite. Molim! Ako je eksplodira, morat ćeš mi dati auto. Neću. Nećeš! Majde, jedi go! Ne! Zajebo sam stvar. Što? Eksplodirao sam auto. Ček, ne mogu sad. A jebote, Volraj. Ti si izabro Volraj. Pa je sad. Ne, ja. Ne, trebaš mi dati auto. Daj auto. Čekaj! Umro si, jednako i tako. Gdje si, manijak? Ajde. Nisam uspio. Trebaš mi opet da da ovo. Ma čekaj evo. Visima nije.
Jesi uspio? A jebej se nisam. Čuvaj, te 20 bokun udra i odmah eksplodir. A nisam te vidio. Nisam opet uspio, trebaš me opet dati auto. Ni ja ne uspijem skočit do gore. To ti je Ne zato jer znaš kako. voziš moj auto. Kako sam cijelo vrijeme uspio. Visima nije oči. Ne znam, jel ti to radiš još uvek? Da. Ovo je zadnji put Idi da sam kupat ti da. se. Ti mene zvonu za jebom za jebom. Je. Onda ništa, ajde ću. Ali ne snimam ti ovo Razmi. tako da ti neće završiti na YouTube. Šta me briga. A što ja sam ti rekao da ne zima Zentorno, ti meni govoriš Zentorno brži, pa eto ti sa Zentorno. A jedi gozno, daj. Jesi uspio? Ne. Neće mi visoko skoči. Uf, sad previsoko. Uspio! Bravo. Pobeda za mene. Pobeda je moja. Nije siguran, Nana pobjedi. imaš još jedan krug. A ti koliko ti još dva? E. Jesi ti to uspio? Ne. Ne mogu skočit na wallride, jebote. Pa kad ti ne znaš igru. Znam. Ne znaš ovaj bol, raj. Ne, ti ga, igram ga svaki dan. Pa šta pa sam te pobjede, ha? Nis, ne mora znači. Nemo se izvlače, znam. Zato sam ja već na četvrtom lepu i na dvadesetom krugu. A ne bi bija da ti ja nisam posudio auto. Bi. Ne bi. Aj da te vidim kako si ti to pro sa Zentornom, da te vidim. Možda vidiš? Da, evo ako sad Nekad pro... uspim, nekad ne. Ako sada prođeš iz prve, ja više nikavu trku neću igrat. To, zašto ne? Eto, samo radi toga. Ajde, eto. Evo Obećaj. proću. Ja ne mogu jebote uvijek ne skupim ovaj zadnji checkpoint glupi usran. Sad nije bokuniš. Nekad uspijem, nekad ne. Zavisi nekad. E, ti ješ mene pobjedao. Da, povječite. Svan? Da. Uspio prvi i zajebao sam svan. Jesi uspio? Uspija prvi, drugi i treći. Ne možeš zazvati. Ne znam. Jebi govno majke. Pobjeđu. A ne, stvarno ti što ne pobjeđu. Ne znam, dugo nisam igrao ovaj voler. Pa nisam ni ja. Od kad sam kupio četvorku, evo sad sam išao ono u Play Job i slučajno sam vidio da mi je ovo ostalo sa 30, ja gore, ja idem sada kad mogu lipo snimit. Ono, Jer brate. jedi gov ako me pobjediš. Evo ako me pobjediš, ja ti letim.
Zašto? Na dvor zotu. Pobjeda je zatrebna. A kako jebo, kako znaš? Ne mora značit. Kad je ovaj pišavi vorad, ne mogu da priču. Nema veze. Zato što je lijepo bat. Nemoj. Šta mora znači, jebojte se ja koliko sam ga prolazi. Možda tebe ponovo posere i onda prođe. Jedi govna, skoro sam. Et, pove da zato ne vidiš. Ne mora znači. Prošao sam. Et. Iš prosu. Ali ovo meni nije zadnji krug. Kako nije? Evo, sad mi je četvrt. O četvrt. A tek! Ej. Pa i onako ćeš ti pobiti. Ne mora znači. Možda ti pobjediš. A ne, moj sad lefta jebote, šta ima vez. Jedi govno, opet sam uspio na prvi volve i pa. Nije peti volve. Eć, došao sam. Di? Doma. Nisam još. A pobjede zato. A jebote, ne mora znači. Šta ti da nas... Da ti radiš uvijek? Ne. Što nije završio? Ovo si završio. Završio sam video, ne radim ga. Eto, pobjede zato. Ne mora znači, jebote. Mora, zato što zato. Eto. Eto, viš i ja sam pa. Ne mora to nikad. Nisi uspio. Nisam. Ali ne mora znati da sad neću uspit. Pa hoćeš uspit. Idemo. Pobjeda je za tebe. Idemo. Ne, nemoj past. Pičko, ne ti, nego ovaj auto. Uf, na treću sam pa. Jebem ti, ne. Pičku više, materinu. Idem. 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 Ne. Antonio. Antonio. Ajde. Jesi. Antonio. Alo. Antonio. Antonio. Kod njega šiš, ajde mi proč.
Antonio. Ehi. Vediamo tutto da pro... Oh fuck. Hallo. Hallo. Tilska. Nisan, gde ste bio? Našo po sad, znaš ono bananić ovo sad ovo. E. Jel obožavaš te sad? Ona. Jako božavam. Ma ti još pa mi Je ben, ti vol rajd. Ma meni se ne da ovo. Ajde, sad Nije ću. baš mogu. A što ćeš? A ja s tebom igrano, ne, deadmatchove jebote. Boli ti dedni. Pa neka je, zašto ti ne bi igra malo s menom na ovo kad ja nešto želim. Pa dobro. Pa nije što da puno pa. Pa brige mene za pare. Jebote. Ma meni se ne da ono Ako tu. sad ne prođem. Banana se. A jeben ti, šta nećeš? Ko da mi auto uspori, jebote. A igraj. Jeben ti više. Iti film. Ja pa. Ja te uvijek iza vatan zalet, ne znam zašto, na četvorku mi T20 ne želi skočiti do gore. Nekako presporo ide. Vidi ovo, jebo mu pas mater u pičku. Ne želi, ne želi. Antonio. Alo. Ej. Dok ja vam za YouTube. Što ako dobije sad DNF? Ode ga YouTube ajča. A ne, še igra GTA. Vraća brzo. I peder je lefta. Straga je pobjede. Šta ćeš? Straga je pobjede. Pobjede ga je bilo strah. Straga je bilo pobjede. Sad ako ne uspijem jebo main. Moram uspiti. Jeben mu mater šta je glup. Ono, zašto je lefta jebate. Ne više se ima nikad trke igra. Jebote, ja njega ne mogu dobiti na one deadmatchove i onda ja ne lefta, on lefta na ova sranja jebote. Bokum volera i da ne može pro. I to još Wallride sa PlayStation 3-ca, ono. Dobro da su ga i dopustili na četvorku start. I on to ne može proći. Ajde.
i ljudi. Vidimo se u sljedećem video klipu. Hvala na 32 suba. Ne znam što. Ne znam više što. I doviđenja.